Kao što je poznato, gospodine Filipoviću, u toku je festival profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić, koji se održao u Leskovcu, i to je poznato da je zbog prolećnih poplava odložen za sada. Evo, da kažemo vaše prve utiske. Vi ste bili na festivalu, sada ste opet ovdje u Pirotu, pa se opet vraćate. Kakvi su vaši utisci? Mi smo se predstavili, ako se ne varam, predstavom Žabar. Pa jeste, mi smo u okviru 50. festivala, znači ovo je 50. jubilejni festival u Leskovcu. On je počeo u subotu, sad, završava se sad takođe u subotu. Jedan ozbiljan festival, međutim, sama ova pomeranja zbog kojih je došlo onih poplava što smo imali, pomerano je za ovaj datum. Nesretno je možda i datum izabran jer se poklopio sa Bitefom, tako da jedan veći broj pozorišnih poslanika nije uspeo dođe na samom festivalu, tako da imam utisak da nije dobro propraćen sa te kritičar, sa strane kritičara, od strane medija. Evo, vi ste vi tu jedini možda ovako za pohvalu koji ste uporni oko toga. To je jedan moj prvi ovako utisak. Ono što mogu da kažem, ove godine i prošle godine bila je velika konkurencija, jer se u zadnjih godina pozorišta baš spremaju za festival i rade se ozbiljne predstave. Ove godine to je još ovako izraženije, tako da imamo par koprodukcije koje su vrlo jake. Evo, mogu da pomenem predstavu Bizarno, koje su radili Narodno pozorište Beograd, znači naša institucija od nacionalnog značaja, i Šabačko pozorište, jedna vrlo ozbiljna predstava, onda su tu predstave Kruševca i Niša i tako, znači baš ono, kažem, vrh što se tiče saradnika koji su bili uključeni na radovim predstavama. Naravno, tu smo i mi sa našom predstavom Žabar, koja je ušla u zvaničnu selekciju. Ovo je veliko priznanje za pozorište, da u ovoj velikoj konkurenciji mi kao jedno pozorište i dalje, mi znamo da smo mali brojčano, ali smo onako dosta respektovani što se toga tiče, s obzirom da smo prošle godine bili apsolutni pobednici, što nije ovako za podcenjivanje. To nam u neku ruku i odmaže i pomaže. Moj utisak da nam je više odmaže ove godine, jer sve je to sa tako malo jedne distance nas malo ovako gledaju, onda, ajde, što bi rekao Nenad Paunović sa fudbalske strane, to su saudici, ovde nisu sudije, nego su kritičari, žiri, tako da, eto, moj taj neki utisak da je to malo drugačije nego što je bilo prošle godine, ali mislim da se mi nismo obrukali što se toga tiče, jer ova je predstava prava festivalska. Posle našeg igranja okrugli sto je izazvao veliku pažnju. Svake večeri se posle predstava održava okrugli sto. Skoro nije bilo takav okrugli sto u smislu da je bilo dosta ljudi i da je dosta dugo trajalo. Mi smo do 12 sata maltene... Komentarisalo, pričalo. Da, da, komentarisalo. E sad, ono što smo mi želeli, a to je... To smo i postigli. Jednostavno da smo izazvali veliko interesovanje u smislu da se nekome dopada ili ne. Jer predstava je vrlo provokativna, iznenađujuće, to su skoro svi komentarisali maltene, da iz Pirota dolazi jedna predstava koja je ovako neuobičajena, vrlo savremena, angažovana predstava. Tako da bilo je tu dosta komentara i pozitivnih i negativnih. Naravno, to je pozorište, nekome se dopada, nekome se ne dopada. Ali što se nas tiče, mi smo dosta na to iznali na samoj sceni i ja sam sa te strane zadovoljen. Kako će to sad biti do kraja, manje bitno, kažem, jer je došlo do promjena i žire u zadnjem trenutku, novinari koji to prate, sve to u zadnjem trenutku urađeno, tako da sa te strane ne znam kako će biti do kraja, ali ono što smo mi, što smo ostavili utisak, nismo zadovoljeni. Naravno, to je jako važno. E, sada, jedna druga tema koja je također zaokuplja našu pažnju jeste sastanak predstavnika zajednice profesionalnih pozorišta van Beograda, koji je održan ovih dana, ili tako, ili juče, ako se ne varam, gde ste vi također bili prisutni. Da, prekoće, utorak je održano, tako da, pa imali smo potrebu da održimo mi
otprilike redovno držimo te neke sastanke, imamo dosta problema, sva pozorišta van Beograda, svi smo u tom nekom istom košu, da tako kažem, s obzirom da i materijalna situacija i sve ono što prati pozorišta u svakoj sredini, tako da nas muke malte da su nam iste i oko toga se dosta mučimo kako dalje u ovoj besparici, kako raditi dobre, velike predstave, ansambl predstave, ne da se to svede sad na nešto, ne znam, ovako, ajde da ne kažem neku reč, da neka grand produkcija ili tako, ali pozorište, kad stoji preznak Narodno pozorište, stvarno tu ozbiljno treba svakoj predstavi da se pristupi najozbiljnije. Tako da, eto, to nam je bila tema, koje su nam trenutno muke, i ono što smo i mi insistirali, a to je šta nadalje sa, konkretno sa festivalom Joakim Vujić, s obzirom da se evo po prvi put pojavljuju takve predstave koje se rade u toj koprodukciji, gde nisu samo pozorišta iz Srbije van Beograda, nego su evo kao Narodno pozorište Beograd i tako, što u velikoj meri nama otežava, jer onda smo mi u nekom podređenom položaju u tom nekom smislu. Tako da oko toga se dosta vodila rasprava, ništa nismo zaključili, ostalo je da oko toga raspravljamo dalje. Bilo je reći o samom festivalu kako funkcioniše, oko tih muka, zašto je došlo u zadnjem trenutku do promjena žirija i svega toga što se dešavalo. Tako da maltene smo zaključili sastanak bez nekih određenih zaključka, ali nadam se da ćemo na narednom sastanku i to raspraviti.